Jao, pa Nadežda, koliko te nismo videli. Pa eto. Ženo, povučeš se i onda dođeš da izdominiraš. Šta se dešava oko tebe? Videli smo, neke pesme se spremaju, eto, svašta nešto. Baš to što si rekao, se dešava, povučem se, pa dođem, objasnim i onda se opet povučem i tako u krove. Šalim se. Pa, dobro sam, odlično, sad sam super. Super. Zadovoljna, srećna, mnogo projekata je u planu, mnogo se radi. Šta nam spremaš, da možemo da spremamo malo? Opa! Konačno spremam album, konačno sam našla saradnike koji žele da rade sa mnom kako treba i spremam svašta. Jesi ti konačno odlučila da radiš kako treba i da iskoristiš potencijal onako? Pa ne, znaš, kao što smo svi želeli. Ne ti kažem nešto, mislim, mladost, ludost. Šta će drugo mlad čovjek da radi nego da kako da ti kažem, nije imao ko da me usmeri na pravi način, nisam imala prave ljude oko sebe, ali dobro, sve to prošlo, sve to iza nas, idemo dalje i sve to super. Vratili smo se na mesto zločina, moram da snimim gospodina kratko. Jel budi neke uspomene ovo mesto ovde? Ovde ste se spojili ne. Nekako... Ne. Ne? Ne, apsolutno mi ne bude nikakve uspomene ovde. I kad god dođe malo mi nekad i nije dobro. Iskreno. Znači da se baziramo na muziku i na ono što je sve se desilo posle toga. Da već jednom ljudi shvate da sam ja pevač, a mislim da su to već shvatili, pošto mislim, nema razloga da se više priča o glupostima i budalaštinama. Radimo ono što najbolje znamo i to je to. Tako je. Šta je uticalo da ovako, mislim, blistaš? Nikad mi nisi lepše izgledala. Nemam pojma, valjda zrelost, otko znam, 33 godine ima, valjda sam više amatora za neke gluposti. Ja se nadam. Slobodno. Ono što sam teo da te pitan, kako je Sinčić? Sinčić je super, Sinko je počeo da brblja neki svoj, mislim, nije svoj jezik brblja, toga počinje da priča, super je, ruši kuću, sad ćemo još malo da krenemo i u preškolsko, u stvari preškolsko, bože, u vrtić, šta pričam. Ove, ne zamerite mi, mlada sam majka, još treba naučim šta. Tako da super je, raste. Odlično, super, sve je kako treba. Što znači, evo, pošto se, evo, album se priprema, znači, proširenje je negde pauzirano do daljnjeg. Pa, znaš šta, proširenje ne... Kako ti kažem, ne može još proširenje. Mora prvo da se neke druge stvari srede, pošto nismo sređivali stvari po redu, sad moramo malo preko reda da radimo da bi moglo da dođe do proširenja. Prvinice. Ono što sam te da te pitam još, stalno vidimo na Instagramu onu lepu kuću s bazenom, pa se svi pitaju čija je, šta je, kako je. Koja kuća s bazenom? Na fotografijama. Vidi se bazen i to kod vas. A to je kuća u kojoj smo mi ranije živeli, više ne živimo, mi smo sada trenutno. To sam te da pitam. Porodniča kuća u Svilajncu i tamo nam su super. Eto, vidiš, jel vidiš? Da, imamo i mi vas, tačno. Znači... Bože, znači ne znam šta imam u rođenju, doduše njegove kuća nije moja. I evo sad da te pitam, da, dobro, vaše. Naša. Znači, album je u planu, kakav će album da bude? Evo, mnoge ljude zanima, šta si, jesi našla svoj pravac, kakav je to Nadeždin pravac? Daj nam nešto. Da ti kažem, nešto što do sad niko nije snimio, niti je imao hrabrosti da snimi. Glavno bit će jako lepih pesama i pesama o kojima će da se peva, a ne da se glumi majmun. A šta to znači? Čekaj da je pitam. Šta znači to kad kažeš da se glumi majmun? Pa lepo, ne moram da skačem i da pravim gluposti u spotovima i da pravim tekstove sa tri reči vulgarne i da to bude kao wow, mi smo trendingu i ja sam sa pevačica. Ne, ja radim muziku. Mislim, ja poštujem sve njih. I tako i skaču i tako i... Ja, neka ih, nek su živi i zdravi, ja radim svoju muziku i ja sam pevač i... Kurem svoje i to je to. A čekaj, šta ti se dopada od ovog novog? Kad kažeš to, eto, imati koji skaču, šta je to? Meni dopada sve. Meni je muzika. Ne možeš da kažeš... sad su te bezbudili malo. Mene muzika. Prosto nekim ljudima priliči neki žanr nekima. Ne, ja smatram da meni 30 godina ne priliči ono što piče klikama. Evo, srećno onda. Hvala.